E pa da vidimo šta se desilo. Pobednik zadruge 5 Dejan Dragojevic otkrio je da ne prati zadrugu, jer ne želi da se nervira. Tu i tamo ponekad pogleda da vidi šta mu radi njegova ljubav Aleksandra Nikolic. Cilj mu je da smrša, pa mu je fokus trenutno na treninzima i ishrani. Ubeđen je da će Aleksandra ove sezone odneti pobedu, jer kako kaže, u zadruzi nema niko iskreniji od nje. Po njegovom mišljenju, svi rade sve na silu, te da su proračunati i pretpostavljaju koja priča prolazi napolju, pa se zato sklapaju neka prijateljstva i rađaju se neke ljubavi. Zbog toga ne veruje u pobedu nekog drugog kandidata. A šta vi mislite? Da li Aleksandra Nikolić ima najveće šanse za pobedu?